Priča farmaceutkinje Jelene iz Beograda strašna je i poučna. Njena sestra je od posljedica koronavirusa juče preminula, bila je stomatolog, a nažalost, poput mnogih, nije željela da primi vakcinu. U potresnoj objavi kojim se na društvenim mrežama oprostila od sestre, biranim rečima je zamolila sve koji su u mogućnosti da prime vakcinu, da to i učine. Kao dokaz da je vakcina spas, navela je primere svoje majke i oca, koji su teški bolesnici, ali su zahvaljujući vakcinaciji lakše prošli kroz pošast koja kosti živote. Jelena je odlučila da podeli svoju tešku priču. Danas je prestalo da kuca srce moje sestre. Otkazala su prvo pluća, potom srce, pa bubrezi. 40 godina, stomatolog. Nije htjela da primi vakcinu. Mislila je da je COVID obična prehlada koju svi moramo da preležimo. Dobila je temperaturu prošle nedelje, imala blage simptome. Nije htjela da ide kod lekara. Ove nedelje počela da gubi dah i tad je primljena u bolnicu. Bila je dobro do sinoć. Danas popodne je preminula. Ne volim Instagram patetiku i ovo ne pišem bez razloga. Mama je težak bubrežni bolesnik i prošla je sa vrlo lakim oblikom, nije imala ni temperaturu. Primila je Pfizer vakcinu, obe doze. Tata je 1. marta primio Sinopharm, jednu dozu, na polu intenzivno je, stabilan, dobre su prognoze, isto težak srčani bolesnik, dijabetes. U Evropi se vodi rat za vakcinaciju, u Italiji se trenutno vakcinišu samo ljudi sa 80 i više godina. Ko zna kad će mladi stići na red, a mi nećemo da primamo vakcine, da li smo normalni? Molim lekare, farmaceute, sve u zdravstvu da zauzmu čvrst stav i apeluju da se vakcinišu svi koji mogu. Vakcina je tekovina čovečanstva i može da spasi život. Bolje učiti iz tuđih grešaka nego iz svojih, napisala Jelena. Na kraju objave naglasila da ne prima saučešća. Nemoj mi izjavljivati saučešće i zatrpavati mi direktnu poštu. Kao da jesi, nemam snage da odgovaram.